Ja sam nekako izašao iz sveta klasične muzike kada mi je nekako sijala ta karijera, pijanistička, internacionalna karijera, kad sam osvajao dosta nagrada u Evropi, Aziji i Americi, ali to se nekako uvek bilo uvek vezano za klasičnu muziku, a nekako moj duh je želeo da kreira muziku, tako da sam ja počeo da razmišljam o komponovanju i produkciji i nekako proširio vidike što se tiče muzičkih stilova. I na taj način sam pokušao da nađem pravo mesto za sebe. Tako da moj master rad, to moram isto da pomenem, je bio ovaj, da kažem, izbacivanje tri albuma istovremeno, to je kao jedan bio paket koji sam, jer sam sebe ovaj video kao umetnika koji može da radi dosta, da kažem, duboko i kvalitetno na više muzičkih žanora, jer sam imao background koji pokriva i klasičnu muziku i džez i popularnu u zadnje vreme. Tako da imam sad, na svim platformama će biti dostupno za nekih nedelju, dve, treba producent samo da mi pošalje master zvuk i onda će ljudi moći da čuju. Jedan album je vezan za klasičnu muziku, drugi album za miks sevdaha i džeza, to sam radio sa Berkeley kvartetom, a treći album je popularna muzika gde ovde sarađujem sa Arminom, baš iz Novog Pazara, imam nešto i svoje, tako da to je više elektronska muzika. Za nekih dve, tri nedelje krećem na doktorske studije u Ankari za kompoziciju. I uzgred ću da imam angažman u operi tamo u Ankari, tako da za neko vreme sam na toj relaciji, ali moj profesionalni profil je više nekako vezan i po samoj prirodi muzike koju stvaram za neku zapadnjačku scenu, tako da gledam ovih meseci da pronađem ovaj neki dobar angažman i doktorat. Dobio sam neka isto i pozivna pisma. Jedan je orkestar Metropol iz Amsterdama koji se bavi baš za filmsku muziku. Sad početkom oktobra treba da idem tamo dve nedelje, a ovaj, ostale stvari su više vezane za američku scenu, pa vidjet ću uglavnom zapad, da li zapadna Evropa ili Skandinavija ili Amerika, ali sad možda pola godine ili par mjeseci ću biti u Ankari.